Pozdrav svima, slušajte Tehnopolis, ja sam Ivan Jelić. Dobrodošlice od mene, ja sam Aleksandar Miladinović. Mislio sam da idemo redom, ali u stvari ćemo ići obrnutim redom, pošto je dnevni ili bolje rečeno večernji red za ovu epizodu Pixel, Apple i Windows, tako da idemo redom od onog što smo najpre slušali, a to je bio Pixel. Završio se neposredno pre početka snimanja ove epizode, stigao je Pixel 6 i Pixel 6 Pro, iako smo manje više znali gotovo sve o njima. Videli smo kako Google zamišlja da ćemo ih koristiti, a ne toliko šta su oni tačno. Dan ranije bio je Apple, stigli su novi MacBook Pro-ovi, stigli su novi M1 čipovi, što je možda i veća vest od samih laptopova, a početkom meseca stigao je i Windows 11 zvanično, iako smo i o njemu znali skoro sve. Moram priznati da iz ovog korisničkog iskustva iz koga ja nastupam, ako je pogledalo ove dve epizode događaja, dve večeri za redom, iako smo možda mnogo toga znali o Pixelu ranije i možda nismo mnogo toga videli o Pixelu iznutra, za korisnike je događaj prezentacije Googleovog telefona bio neuporedivo zanimljiviji i na neki način prilagođeniji krajnjem korisniku nego što je to bio Apple-ov event sa MacBook Pro-ovima. Mislim da je Google rešio da ovoga puta napravi jedan komercijalni promo video od nekih 50-ak minuta i čini mi se da je u tome dosta solidno i uspeo, jer smo videli upravo to, Pixel koji ima neke nove mogućnosti za krajnje korisnike. Dakle, ono što vi najviše radite, šta će se u korišćenju Pixela promeniti, uz malu zvezdicu i napomenu da sam ja tradicionalno bolećiv prema svim Google Androidima još od vremena Nexusa, ako je Pixel neki pravni naslednik te porodice, onda je i to jedan od razloga zašto sam ove večeri bio daleko prilepljeniji uz ekrane nego prethodne. Bome naslednik i de facto i de jure, tako da dobra je ta nit. Pa kad bi gledali kako bi izgledala vest o Pixelu 6, u principu toj vesti nije bilo ništa. Koji je čip, koje su specifikacije, to je to. Nismo videli mi tu mnogo, u tom nekom smislu, u onom pozacijama navoda tradicionalnom smislu predstavljanja uređaja. Međutim, ono što Pixel pokušava već neko vreme, odnosno što Google pokušava već neko vreme da uradi i što Pixel u stvari jeste, nije samo uređaj kao takav, već donošenje celog tog iskustva koje oni mogu da obezbede tako što će da skroje uređaj, stave svoj operativni sistem na njega, iako je veći deo Androida otvorenog koda, ipak servisi i sve ostalo su pod Googleovom šapom, i upakuju sve to u svoje servise koji znamo dobro šta rade i šta oni pokušavaju da nam pokažu da su njihove mogućnosti. Međutim, ono što je novo sa Pixelom 6, i to smo opet znali, a sad smo videli tu priču naslonjenu ozbiljno na to, jeste Google Tensor, odnosno njihov čip, i sada je Pixel uređaj koji je mnogo više Google nego što je bio ranije iz najprostijeg razloga što Google sada pravi čip za njega. Počeli su time kako su veštačka inteligencija, mašinsko učenje zapravo stub tog ambijentalnog računarstva koje bi trebalo da bude sledeća generacija, sledeća iteracija tehnologije. Zapravo sad su nam ekrani pred očima sve vreme, a ideja je da oni nestanu i da tehnologija prestane da bude prepreka koju moramo da pređemo da bismo je naučili, već da bude neprimetno utopljena u svaku sferu života, u kuće, automobile, škole, posao itd. I veštačka inteligencija je ključna za to, a Google Tensor upravo jeste čip koji Google okreće ka veštačkoj inteligenciji mnogo više nego ka sirovim specifikacijama, i to su u jednom trenutku i rekli. Čini mi se rekoše kao ne, bitne su specifikacije, ali je bitno i ovo. Tako da, cela ova priča u vezi sa Pixelom 6 jeste u nekim momentima bila da, može to i to, ima to i to specifikacije, međutim, mnogo veći akcenat bio na tome evo kako ćete ga koristiti, evo šta on može da uradi što drugi ne mogu, baš zato što je Google na način na koji mi mislimo da bi trebalo da bude. Dobar deo vremena potrošili su, čini mi se, i na to da pokažu koliko pokušavaju da budu pristupačni svima, da ispoštuju sve moguće grupe, ljudi, mišljenja i ostalo, tako da sve to bilo, eto,
jedna priča o priči zapravo, ne toliko uređaju, čini se. Mislim da su jedni i drugi, to je ono što povezuje ova dva događaja, imali tu prezentaciju novih čipova, s tim što udeo vremena koliko su jedni, a koliko drugi posvetili prezentaciji novih čipova pokazuje i kome su događaji bili namenjeni. Tu se vraćamo na onu priču s početka, da je Apple ovoga puta dosta pokušao da objasni, čini mi se da su se trudili da bude što jednostavnim jezikom, mada je to jedan od ljudi koje sam najteže razumeo, moram priznati, u onoj prezentaciji Apple-a. Dakle, pokuša da... Onog iz podruma. Jeste, izvuči kao da je engleski iz podruma, tako da dosta je bilo to teško pratiti. Google se jako malo zadržao na objašnjenju svog Tensor čipa, prikazao nam je neku vrstu uvećenog prikaza sa grafičkim rešenjima, šta se gde na njemu nalazi. Čak smo ga i videli, to je interesantno, dama koja je radila prezentaciju samog čipa, držala ga je u ruci, odnosno držala je to, taj mali plastični delić koji bi trebalo da ilustruje kako to sve izgleda. Tako da se sa jedne strane oni nisu mnogo posvetili tome, ali su posvetili pažnju onome što će korisnici moći da vide, jer realno korisnici ni Tensor, a ni M1 neće videti, nego će vidjeti ono što oni rade. Tako da je Google zaista veliku pažnju posvetio toj raznolikosti, raznovrsnosti, inkluzivnosti, okretanju različitim grupama koje će koristiti ovaj uređaj. Mislim da su maksimalno daleko otišli kada kamera, što nismo ni znali do sada, nismo ni znali da kamera do sada nije bila osetljiva na različite boje kože, odnosno da je diskriminisala ljude po boji kože, a da će kamera sa Tensor čipom u svoj pozadini ima Tensor čip jednako tretirati sve boje kože i da će sve boje kože gledati jednako realno na fotografijama. Eto, mislim, do kojih granica je moguće primeniti jedan čip. Dobar je to bio moment. Moram da priznam, zato što politička korektnost u poslednjih nekoliko godina počinje da poprima razmere preterivanja, po mojem mišljenju. Setimo se koliko puta su se na binama pojavljivale žene čisto da bi jednostavno zadovoljili tu neku normu, što po mojem mišljenju uopšte nije zdravo i normalno, ali nema veze, o tome ćemo drugom prilikom. Ali je s druge strane interesantno, znaš, svi mi gledamo ove stvari iz nekog ugla, naročito evo ti i ja, znaš, dva bela muškarca, mislim, nekako uopšte ne razmišljamo o tome, zamisli da nam ne ispadnu fotografije dobro zašto nismo beli. Mislim, to je stvarno potpuno neverovatno, meni ne shvatljivo. Nismo razmišljali kažeš, o tome uopšte. Da. Tako je, međutim, bilo eksperimenata, ne znam da se sećaš, svojevremeno neko probao na Twitteru da postavlja fotografije tako da prevari Twitterov algoritam da pokaže zapravo tu pristrasnost ka belcima. Postavljali su tako fotografije da je Twitter uvek uzimao kao thumbnail te galerije, čini mi se, osobu bele kože, muškarca. Znači, mislim, stvarno da ne poveruješ prosto. Tako da, to je uvek ono kad pričamo o ljudima koji su marginalizovali, čija prava se ne poštuju onoliko koliko se poštuju prava nekih drugih ljudi. Obično o tome najviše pričaju oni koji nisu ugroženi i koji nisu u tim cipelama, nisu u toj koži. I zaista, kad pričamo o tim stvarima, jednostavno samo bi se trebalo zamisliti u njihovoj ulozi i shvatiti koliko u stvari značajno. Što je Google makar stavio na 100. Tako da, ovo je zaista bio dobar moment, posvetili su dosta vremena tome, ali po mom mišljenju potpuno opravdano i te stvari bi trebalo da budu tema, i ako počnemo da treniramo veštačku inteligenciju tako da ima te pristrasnosti i da ne bude objektivna, bojim se da neće budućnost dobro izgledati. Tako da cela ta priča se na kraju svela na to da smo videli nekoliko različitih mogućnosti koje će Pixel imati i koje će ga činiti drugačijim u odnosu na ostale uređaje. Naravno, mnogo se pričalo o tome da, pominjali smo i mi to više puta, da ako recimo slikate dete preko ograde dok igra bejsbol, na primjer, čim se da je bila baš ta fotografija, da će u jednom trenutku biti moguće ukloniti tu ogradu. Za sada su to se pokazali ljudima, tako da ako vam neko upadne u kadar, vi možete da ga obrišete. I to je funkcija koja se zove Magic Eraser ili ti magični brisač, ako sam ovo dobro preveo. Magična gumica. U svakom slučaju, da, interesantno. Vidjet ćemo kako to dobro radi u praksi. Mislim, vidjet ćemo đavola, pošto Pixel u Srbiju stići neće. Tako da od toga nema ništa. Nama je ovo interesantno iz ugla tog tehnološkog entuzijazma. Međutim, sve drugo je tu manje moguće iz prostog razloga što ti uređaji neće biti ovde. Tako da, eto, to je zanimljiva funkcija. Dakle, jel možete se slikati? Doduše, nisu
pokazivali da možete da uklonite neko, ono, upadnu vam dvoje ljudi u kadar. Ne znam baš kako će izgledati kad bude mnogo više ljudi, ali u svakom slučaju šta uređaj uradi, sklonite ljude, popunite ime što je iza njih. Što ponovo vraća u fokus ono pitanje šta je u stvari fotografija, pošto nekako zamišljamo da uhvatimo kadar takav kakav je. Jel? Da, ovo je dosta igranja sa kadrom i dosta igranja i montaže, zapravo fotomontaže. Tako da je to svakako jedna od opcija koja će neki obradovati, a neki malo zabrinuti kada je u pitanju ono što se nalazi na fotografijama. Ne znamo još kako funkcioniše kada je nešto treba izbrisati u prvom planu, da li to može tako da funkcioniše, vidjet ćemo šta će nam sve ponuditi Google, a zapravo vidjet će oni koji budu mogli da to sve probaju. U svakom slučaju, to jeste jedna od zanimljivih opcija. Zanimljiva je i opcija da se blurovane fotografije, pre svega zbog pokreta, mogu očistiti u predelu lica, dakle da lica mogu biti mnogo detaljnije prikazana i bez onih senki i blura koje se vidi kada se neko pomera. Naročito korisno za decu, jer na takvom su primjeru i pokazali kako stvar funkcioniše, odnosno tu ovaj čip koji Google sada pravi sam za sebe radi dobar posao jer spaja fotografije sa nekoliko kamera, analizira koja je najbolja, koja nudi najbolje i najmanje blurovanu sliku, pa onda od nje pravi onu koju ćete vi na kraju i vidjeti i sve se to dešava naravno dok vi o tome ne stignete ni da pomislite da se dešava. Tako da smo videli tih nekoliko, neko bi rekao gimmicks, a neko bi rekao vrlo kvalitetne i važne sitnice koje nam Google pokazuje da njegov novi telefon će moći. E da, umalo da zaboravimo, a sve to zahvaljujući tome što ne samo sada stiže sa njihovim čipom u koji su oni ugradili sve njihove algoritme za procesiranje slika i tako dalje i tako dalje, konačno su rešile se malo bolje pozabave optikom. Tako da, Pixel je ranije bio poznat po tome što je od običnih ili lošijih kamera uspevao da napravi dobre kamere softverski. E sad su odlučili da malo promene stvari i dobro, sad kad pričamo o kameri, nemoguće je ne uvesti novi termin u priču, to je kamera bar. Nešto se ne sjećam da je iko tako zvao ono što drži kameru na uređaju. Moram da kažem da su oni ovde uradili super stvar. Konačno, ok, ako sve to mora da bude tako kako je, onda daj neka, kad je bal, neki masking bal. Tako da, kamera je preko cele jedne trake, jednog ispupčenja u obliku trake koji ide preko cele širine uređaja i to je meni totalno u redu. Ne znam šta ti misliš, meni ovaj uređaj izgleda odlično, nekako je retro, a u isto vreme kvalitetan, dizajnerski, vizuelno, mislim da su pomerili granicu i dobro je, i Samsung i Google pomeraju tu stvari na bolje i to mi se baš dopada, mislim da su tu uradili dobar posao, ali su u tom kamera baru uspeli da spakuju konačno normalnu optiku, dobre kamere i tek me zanima šta će biti kada budu pustili ovo sve u promet, jer, ko što rekoh, sa slabijim kamerama od konkurencije Pixel je pravio konkurentni ili bolje fotografije. Kako će to sada izgledati sa svom ovom veštačkom inteligencijom i optikom i čipom, baš me zanima. Tako da, eto, vidjet ćemo. Izgled je bio nešto čemu je Google posvetio dosta pažnje i zaista čitav prvi deo prezentacije bio posvećen onome što se vidi s polja. Trobojka je ovaj telefon, recimo da ga tako možemo nazvati. Da, stvarno. Dakle, jedino što nas nemojte terati jeste da ponavljamo imena kombinacije boja, jer do sada smo mislili da je težak zadatak pogoditi kada telefon ima jednu boju pa dobije neki fantastičan atribut koji tu boju opisuje, a sada se to umnožilo, pa sad imamo dve boje sa dva atributa, plus još imamo ovaj srednji kamera bar koji je crni. I on ne menja boje, bar koliko smo mogli da vidimo. Tako da su u principu kombinacije dve boje, jedne većeg polja pozadi dole, zapravo verovatno i za baterije, jeli, i jedan manjeg polja gore, iznad samog kamera bara, ali sve to izgleda jako lepo i ta prednja strana sa kamerom koja je deo ekrana i sa Touch ID senzorom, odnosno senzorom za otisak prsta koji se nalazi u ekranu, jeste nešto što je vrlo lepo, elegantno i generalno čak i oni telefoni u boji koji možda mogu malo izgledati plastično ako se ta boja, kombinacija boja nesretno odabere, ali mislim da izgledaju vrlo, vrlo vizuelno prijemčivi i primamljivi. Odlično, odlično. Ništa tu ne bih dirao.
tamo gde bih dirao jeste način na koji su ih spakovali. I dalje smo diskriminisani mi koji volimo manje telefone. Pošto imamo običan, imamo i pro. Ta pro manija je očigledno uzela svog maha. Šta je tu pro, nemam pojma, ali dobro, o tome opet drugom prilikom. U čemu razlika? Jedan je naravno manji, jedan je veći. Ovaj manji, ne samo da je dimenzijama nešto uži i kraći od proa, ekran je manji 6.4 inča, odnosno 6.7. Malo slabija rezolucija, ali na prou je nekako bolje sklopljen ekran s kućištem, tako da izgleda bolje. Obično modelu fali telefoto kamera, dakle svi imaju sad, Pro ima tri kamere, ovaj obični, po znacima navode, ne znam kako da zovem ovo kad imaš Pro i kad nije Pro, mislim, običan valjda, nemam pojma. Ima dve. Mislim da je običan dosta dobra reč ili osnovni. Da. Ajde kao. Da. Ma da, ko je to? Ove, ajde kako god. Ove, čisto da se ogradimo samo od toga. Ovaj obični ima ekran sa osvežavanjem 90 Hz, Pro je 120, tako da ima razlika. Što nije okej, okay, stvarno neko ko hoće najbolje fotografije, najbolje performanse, da, ovom je 12 GB, ovom 8 GB, jednostavno morate da se veći telefonom i to nije dobra praksa. Nadam se da će to prestati da rade. No, eto, tako je sad kako je, i ovo iz ugla specifikacije interesantno, vidjet ćemo kako će se ponašati tenzor u odnosu na sve druge čipove. U pitanju je manje više klasika, osmo jezgrni procesor, 4 čini mi se performance jezgra, 2 srednja i 2 ova koje troše manje struje, tako da eto, to sve dok se ne vidi uživo, mada mi uživo naravno to nećemo vidjeti, možda ne možemo mnogo da pričamo o tome koliko su brzi ili nisu, kako izgledaju ili ne izgledaju, ali da su sledeći korak, mogu reći, u celom toj priči oko Googleovog paketa jesu. I to je interesantno i meni se na kraju ovde postavlja pitanje, pa dobro, sad, dok će da traje ova igra u kojoj Google sad napravi uređaj i kaže ovo je najbolje Google Android iskustvo. Dobro, nisu to baš tako rekli, ali može se počitati između redova. I zašto bi onda neko kupio neki drugi uređaj? Zato što i svi ti drugi uređaji praktično moraju da imaju Google na sebi, manje više vas naginju ka tome da imate Google iskustvo, pa dobro, vidjet ćemo. U svakom slučaju, eto nam novih piksela, interesantni su, jako bih volio da ih probam, imam utisak da bi bili ozbiljni kandidati za preuzimanje funkcije glavnog uređaja, no dok to ne bude moguće da se uradi u Srbiji, gledamo sa strane i komentarišemo. Kao što smo gledali sa strane i komentarisali ono što će doći u Srbiju, a desilo se 24 sata, tačno 24 sata ranije, Apple je imao svoj drugi jesenji događaj i uspeo je da nam pokaže ono što nije pre mesec dana otprilike, a to su bile slušalice, muzika i jedan zapravo, no, pogrešit ću ako kažem laptopovi, jedan laptop. Tako da smo 24 sata ranije gledali sve osim telefona, što smo gledali kod Google. Da, gledao je svako ono što mu se ili joj se najviše dopadalo u celoj toj priči. Interesantno je, ovako sad kad pogledam s distance, ovi nije ponekad loše sačekati jedan dan kasnije sa snimanjem ovoga. Ovi slegnu se malo stvari, no dobro, sve to ima svoje čari. Deo priče su MacBook Pro-ovi, dva nova, odnosno deo priče je taj konačni kompletni redizajn Pro-ova koji se čeka već ne znam koliko godina. A druga priča su čipovi koji stižu uz njih. Predstavili su nam M1 Pro i M1 Max i mislim sa stvarno više oko brendiranja i čipovi su Pro i Max, mislim stvarno, ali telefoni su Pro i Pro Max. Aha, sve jedno. U svakom slučaju da. Ja sam se jako zabrinuo da će i kompjuteri, da će MacBook Pro postati MacBook Pro Max, ako ima Max čip, i da će biti MacBook Pro Pro, što bi bio sljedeći nivo, sljedeći nivo ludila, ali izgleda da smo privremeno spaseni od tog ludila, ne znači da sada nismo uvučeni u još jednu problematiku nomenklature, međutim moram priznati da jedna stvar koja meni je zapravo bila jasna tek na kraju pomalo, Apple uopšte nije napravio razliku u tome da li će ovaj MacBook Pro koji će ići na M1 Pro i Max, kako će se razlikovati koji je sa Pro, koji je sa Max
čipom. To je neka opcija... Nikako. Da, očigledno nikako. To je neka opcija koja će navodno biti konfigurisana prilikom kupovine. Nisam probao, priznajem. I da ćete tu birati koji ćete čip pakovati unutra da bi onda svoj kompjuter sami zvali Pro ili Max, dodavali mu bar još jedno ime. Tako da znači, dobićete stiker kad stignu. Da dolepite na ovaj da. S tim što sad morate dolepite na dva mesta. Koliko sam video, čini mi se da i na zadnjoj i donjoj strani, dakle na spoljnoj i donjoj strani imamo MacBook Pro. Tako da morate mnogo stikera da lepite. Da, novim imenom. Tako da eto, zanimljiva i pomalo već očekivana igra sa imenima. Da, ta priča je rezervisana za one koji hoće potrošiti novac pa tamo odberu koji će procesor. I sad razlika je u principu u tome, oba su deseto jezgarna. Dakle, sad naravno cela ta priča o M1 i jedan od razloga mislim što je sve ovo dobro za njih jeste što će moći da umnožavaju ova jezgra do krajnjih granica. Dakle, to će bi, baš mi znam kako će Pro imati jezgara. Ako ne budemo 64, ništa nismo radili. Dakle, ako najbrži Mac Pro ne bude mogo se iskonfiguriše sa 64 M1 ili M2, kako će se sve zvati ta jezgra, ništa nisu radili. Što je super, i kontrolišu software, mogu da iskoriste taj broj jezgara na najbolji način. U pitanju desetojezgarna su oba, međutim, Pro je slabiji, može da ima samo 16 jezgara za grafiku, dok Max ima 32 jezgra, ima malo brži, odnosno ne malo bržu, nego zapravo duplo bržu brzinu memorije. A to je dosta bitno, zato što oni dele memoriju, koje može da ima do 64 GB na Maxu i do 32 GB na Pro. Tako da tu je dosta lepo podeljeno šta će kome trebati. Naravno, ljudi kojima su potrebne najbolje performanse ići će sigurno sa Max čipom. Oni koji ne, mislim većini ljudi zapravo će Pro biti sasvim dovoljan. Iz prostog razloga što znamo da je M1 obični već izuzetno dovoljen za većinu ljudi, a kamoli kako će ovo izgledati. Opet jedva čekam da ovo probam jer ćemo ovo valjda moći ipak da probamo. Tako da sa čipovima tu je priča koju smo i već pričali, ono što oni rade sada je jedan potpuno drugi nivu u odnosu na druge i Macovi ponovo počinju da budu nešto potpuno drugačije u odnosu na ostatak PC tržišta što je ranije pre prelaska na Intel bilo slučaj. Tako da da, stigli su ti novi čipovi. E sad, Apple-ovi mobilni računari više nemaju Intel, dakle ovo u isto vreme znači i da više nema Intel čipova na njima. I lično sam očekivao da će ovo možda biti A15 čipovi, međutim nisu. I sad smo u jednoj interesantnoj stvari i da time zatvorimo ovu priču oko čipa. To je da najnoviji, najbolji Apple-ov čip u ovom trenutku ima telefon. Što je potpuno interesantna situacija, zato što potpuno sam siguran da nema šanse da u telefonu može da se iskoristi sve ono što A15 može, dok je M1 zasnovan i dalje na A14 arhitekturi. Tako da, eto nam još jedne interesantne stvari. Kao što rekao, obećavaju oni tu lepe procente, kao 70% je brži procesor od M1, koliko grafika, to je već, to su već brojke koje idu daleko preko puta 2. Tako da, naravno, pričaju o tome da su dobre performanse po utrošku struje, što na kraju dovelo do toga da ovaj 16-inčni može da pušta video 21 sat sa svojom baterijom, što mislim ok, kao sad već dva dana može da traje bez punjenja, mislim nekog ono internet browsinga i šta već. Tako da vidjet ćemo, a uređaji su sami poprilično redizajnirani, dakle ko što rekao, novi čipovi. I Apple je ovde u principu izreciklirao sve što je mogo da izreciklira i dao ljudima sve ono što sa čim su kukali, što su hteli. Zapravo novo je ono što se najmanje vidi, a to su čipovi. A sve drugo je manje više staro. Retro, po znacima navoda, dizajn. Da, novi ekran, dobro, ali je notch stari, tako da sad postoji notch i na laptopu. Nešto ne znam šta da mislim o tom notchu, verujem da će ga dobro iskamuflirati i da neće mnogo smetati u macOS-u, međutim, žao mi je što tu nema Face ID-a. Nekako sam uvek razmišljao o tome da će te notch stići pre ili kasnije i na laptopove, a da onda ćemo makar imati Face ID, međutim, nema ga, tako da ima samo Full HD kamera, konačno. Ekrani su bolji, 120 Hz, što je super, bolja rezolucija, dakle ovo su oni, kako god ih Apple zove, ekrani, da više ne ulazimo u te brandingi i da komplikujemo stvari, u svakom slučaju sve ono što su sa svojih ekrana koji su stizali uz Mac Pro naučili, sad prenose polako i na ove druge modele, i vratili su se portovi, što je najvažnije, sad je tu i HDMI
i slot za SD karticu i MagSafe, a i dalje su tu Thunderbolt USB-C portovi, tako da može se puni preko njih. I ono što su onako, mislim, kako to samo Apple može da radi, potpuno perfidno, neverovatno. Da, vratili smo ono što naši korisnici jako vole, znate, a to je onaj gornji red function dugmića, tastera, fizičkih. Tako da ništa više od touch bara, eto, bio je to jedan neuspeli eksperiment, tako da i touch bar je otišao u penziju, tastatura sada je na crnoj pozadini, tako da oni izgleda malo drugačije i zaista u tom smislu MacBook Pro je sada računar koji svako ko hoće Mac i radi iole ozbiljniji posao, jednostavno nema razloga da ne kupi. Mislim da su overili bukvalno svaki checkbox, eto da nije tog noća ne bi bilo ni jedne kontraverze u vezi sa novim MacBook Pro-ovima, a sa njim, eto, o tome sad možemo da pričamo, ko voli, ko ne voli, kome smeta, kome ne smeta. I da, 16-16, 13-ica više ne 13-ica nego 14-ica i cene su otišle malo gore, ali, eto, to smo nekako i mogli da očekujemo. Ovaj najjeftiniji novi kreće od 1999 u Americi, a 16-ica kreće od 24.99. Čini mi se da je ovo jedno retro izdanje MacBook Pro u mnogo, mnogo čemu. Retro je i u ovom dizajnu koji, bar ovako kad se pogleda, liči na neke uređaje od pre 7, 8 do 10 godina. Dakle, ne stanjuje se, ako bi tako moglo da se kaže, da, čak i teži. Da, po ivicama, već jednostavno kompaktan, gotovo četvrtast. Tu možda malo vuče i na, ove, na ovu seriju telefona kakvi su u posljednje dve godine sa oštrim ivicama, sad je to neka naravno laptop varijanta tog izgleda, dakle sa stranicama. I retro je dakle po tom spoljnom izgledu, ali je zaista najveći retro taj povratak portova, činjenica da je Apple odlučio da ono što nam je promovisano kao najvažnije do sada, a to je da se rešimo svih kablova i da kupimo mnogo više produžnih kablova, da bismo sve prebacivali na Thunderbolt, sada više ne moramo da radimo, već da prosto možemo da se vratimo bar nekim različitim ulazima na MacBook Pro. Tako da je to jedna od velikih promjena i naravno promjena da nema više touch bara, zaista to je nekako, ne znam, objasnili su nam da to svi žele, ne znam jeste glasali negde, a nas niko nije pitao, ali neobično da. Objašnjenje. Pre bih rekao da niko nije želeo touch bar, ali dobro sad, to je, ko što rekao, Apple i Apple, nekako očekivano je kako će oni te stvari da ispričaju i kažu. Tako da to je to što se tiče MacBook Pro-ova, jedva čekam da ih probamo, najotvorenije, jako me zanima kako to sve radi u realnom životu, ovako na papiru izgleda potpuno neverovatno i mislim da ne samo što se od PC laptopova jedva može dobiti slično za te pare, što je još jedna poprilično apsurdna situacija ako za sve ovo gledate iz ugla nekoga ko pamti ovo od pre desetak ili 15 godina i više. Jednostavno, pitanje je da li se kod drugih više može dobiti ono što se može dobiti kod Apple-a, ta vrsta integracije hardware i softvera je sada otišla na potpuno novi nivo, polako oni čiste svoje redove od Intela i stvarno Intel i AMD, mislim, ok, vidjet ćemo šta će tu da bude, ali ono što Apple radi jednostavno je signal pored puta koji će, mislim, i drugi pročitati, a u tom scenariju ne bih volio da sam u koži ovog dvojica koji dominira PC tržište kada su čipovi u pitanju još uvek. I na ostatku događaja vidjeli smo priču o Apple Musicu i tu, odnosno o muzici, o HomePodu u boji, mislim, ok, HomePod mini u boji, dobro. Stigli su novi AirPods, one obične AirPods treće generacije, manje je ono što vidi iz uveta, manje će da curi iz uveta, što je dobra stvar, i dalje ne ide u ušni kanal, što je još bolja stvar, tako da vidjet ćemo i kako će to izgledati, nadam se da će one manje ispadati iz ušiju, pa da će možda i biti prilike da ih probam i da vidim kako izgledaju u realnom životu. U svakom slučaju, dizajn je malo drugačiji, ali kao što rekao, i dalje ne ide u ušni kanal, što je odlična vez za sve nas koji to ne želimo. Mislim da je to vizuelno bio jedna mala promjena, dakle skratio se onaj deo koji vam curi iz uveta, kako smo ga nekada moderno zvali, tako da taj deo gdje se zapravo nalazi mikrofon je smanjen,
skraćen u odnosu na prve dve generacije ovih klasičnih, običnih AirPodsa, da bi se i tu videla neka, dakle, promjena. Po tome liče na ove koje se zovu Pro, ako sad ne pogrešim, a ako pogrešim, to je strašno, jer više ne znam šta je Pro i šta je Max. Max su one što idu oko glave, mislim, sa velikim... Ne mogu. Trudimo se, verujte nam. Tako da smo to videli. Što se tiče HomePod Mini-a, on i dalje ima kabel koji non stop izlazi iz njega, dakle gdje god da ga držite morat ćete da ga privežete za struju. I dobio je nekoliko novih boja, što nije neka preterana inovacija, mora se priznati. I konačno najveće inovacije, čini mi se da je dobio servis Apple Music, koji proverite dobar deo onih koji su kupili uređaje u posljednje vreme, su upgradeom na iOS 15 dobili 6 meseci gratis da mogu da probaju. Dakle, to jeste... Probajte još jednom, molim vas. Ma nije, stvarno nije loš. Da, baš nas mole da probamo. Ovog puta nas opet mole da probamo nešto, ali eto, ko voli da se poigra malo sa tim, dobio je, dakle, taj još jedan paket, ali za sada samo na 17 odabranih tržišta, među kojima, naravno, nije ni jedno, niti naše, niti jedno. Imate pravo samo jednom da pogađate da li je Srbija na listi. Dobro, nije ni blizu, zaista. Kad kažete 17, razumem što nismo u 17, jer nisu ni mnogi mnogo veći od nas. Ajde, valjda, to tako manje boli nego kad je 70 i nešto, pa onda nismo. Mislim, to onda je već nezgodno. Tako da, ta glasovna komanda, odnosno glasovno biranje muzike je nešto što će se plaćati $5, $4.99, i dakle funkcioniše samo kao glasovni izbor muzike. Biće interesantno vidjeti to u praksi, koliko će Siri moći da odgovori na sve vaše potrebe za muziku. Da, jedva čekam nikako će Siri to da radi. Čak mi dođe da se pretplatim samo da probam, iako ne može u Srbiji, ali dobro sad. Ne, dobro. Tako da, eto, to mi je interesantno, ali nije loše. Mislim, za nas koji se bavimo zvučnim, odnosno glasovnim medijem, je ovo interesantna priča. I ajde vidimo da li su oni povukli nogu, da li će i drugi da probaju ovo da uradi. Mislim, ako neko ovo može da izvede, može Google. Google asistent je ne znam koliko svetlosnih godina bolji od Siri, tako da njima ne bi bilo loše, može i Amazon, naravno. Tako da, ajde vidimo šta će da bude s tim. Tako da, to je to što se tiče Apple-a. Bilo je na moment interesantno, naročito za nas nerdove, ljudi koji vole MacBook Pro, sada imaju dosta ozbiljen razlog da razmisle o novom uređaju, tako da jedva čekamo da ih probamo. A što se tiče onoga što je stiglo ovog meseca takođe, i tu polako privodimo kraju u ovu epizodu koja retrospektivno prati dva i po događaja. Zapravo, Windows 11 nije bio baš događaj, ali ajde, pustili su ga pa je sad izvanično tu. Dakle, stigao Windows 11. Već smo se bavili njim, pričali smo dosta o njemu. Meni je interesantno to što, ajde, malo sam imao više vremena da se igram sa njim i stvarno brži od desetke. Jeste, lepši od desetke, neuporedivo. Dakle, sad korisnici Windowsa konačno mogu da vide kako izgleda pristojno grafičko okruženje u smislu izgleda i dizajna. Dakle, to je konačno, evo ne znam koliko im je trebalo godina da konačno napravi nešto što pristojno izgleda, što je super. Dakle, kao što rekoh, brz jeste, lep poprilično, ali je problematičan u nekoliko nivoa i to mi je bilo interesantno. Mislim, koliko god podržavam tu priču da Windows treba da bude siguran, kao što su sigurni i drugi operativni sistemi, i cela ta priča o tome da je zapravo Windows, po znacima navoda, killer feature, to što ga ima na svim uređajima, od najjeftinijih do najskupljih, i na njemu mogu da trče sve aplikacije koje možete da pomislite verovatno da vam trebaju. E, ono što je Windows 11 malo drugačije uradio jeste da ne može baš na svim računarima da, što bi se reklo, trči. Treba oni TPM2, dakle onaj sigurnosni čip. I sad cijela ta saga, odnosno sapunica oko TPM-a je potpuno neverovatno. U nekom trenutku je čak i Microsoft rekao, a ipak može ako nemate TPM2, morate da uradite nešto tamo u registriju da bi se to rešilo. Međutim, u tom slučaju nismo sigurni da ćete dobijati nove verzije operativnog sistema, mogućnosti, a boga mi ni bezbedonosne zakrpe. Što je, mislim, stvarno potpuno neverovatno da neko ko proizvodi operativni sistem kaže možete da ga koristite, ali obećavamo da ćemo da ga podržavamo, a sad izaš. Tako da,
nije loše možda malo sačekati sa njim, šta znam, vidjet ćemo kako će to da ide, ako imate AMD-ove procesore, tek treba sačekati, pošto su koliko pročitak negde ubili performanse 20%. Tako da, mada sam danas pročitao da je izašao, abih bi to trebalo da reši. U svakom slučaju, raspitajte se malo, Windows 11 će biti super verzija Windowsa za one koji vole Windows, ali ne sad. Podrška za Windows 10 traje još neko vreme, čini se 2025. godine, tako da možda nema razloga za žurbu. Ukoliko možete, na svom računaru imate Intelov procesor i TPM2, možete da probate, što da ne. Uopšte nije loš. Mnogo lepši i prijatniji za oko, a ako nešto gledate po ceo dan, svaki dan, znači kad je prijatnije. Nadamo se da smo vam približili i ovo što je bilo na događajima i ovo što je bilo između događaja. Nismo se dugo čuli u ovom vremenskom razmaku, ali obećavamo da ovo nije kraj za ovaj mesec i da uskoro stižu još za, i jednako ili zanimljivije teme u Tehnopolisu. Kakav kraj, tek smo počeli. Mislim, nema šanse. Hvala vam što ste stigli do ovde. Iako je u nekoliko prethodnih epizoda postojala šansa da se to desi, u ovoj mislim da se desilo poprilično dobro ako me ovaj moj talas koji snima moj glas nije prevario. U ovoj epizodi ste mogli da čujete i treći glas. Mogli ste da čujete trećeg člana porodice koji se zove Pako. I to je osmomesečni Lagoto Romagnolo. Meni je trebalo 3 meseca da naučim kako se Taras izgovara, tako da, eto, Pako se konačno javio, pokušavao je u prethodnih nekoliko epizoda, ali sada je konačno uspeo. Tako da, ako ste ga čuli, prenosim vam veliki pozdrav od Paka. Prenosim vam i najlepše želje što se mene tiče da budete zdravo i dobro kao i svaki put. Čuvajte sebe, čuvajte druge. Hvala bratu Vu što će od nas izvući maksimum kao i uvek. Ostanite zdravo i dobro i čujemo se stvarno brzo. Pozdrav još jedan i u ime svih nas.